Ovde se vrednost placa ne meri u arima, nego ambijentom koji ovde dobijate ako postanete vlasnik ove nekretnine. Ali ja bih ipak rekao da ovo nije običan plac i obično parče zemlje. Ovo je plac sa dušom, ovo je plac gde su 50-godišnje zelenilo, drveće, drvena brvnara, ručno rađena, pomoćna prostorija. Pa šta da vam više i pričam? Zamolio bih te da nam pokažeš ovo, da krenemo iz početka. Ova nekretnina nalazi se u Čereviću u opštini Beočin. Ovo vikend naselje nosi naziv Potoranj i nalazi se uz obalu Dunava. To je magistralni put koji od Novog Sada ide ka hrvatskoj granici, a ovo je sve u podnožju Fruške gore. A plac? Pomalo sakriven. Vi kad dođete ovde, parkirate vaš automobil, vi uopšte nemate predstavu šta se iza ovog zelenila krije i šta možete da očekujete na ovoj nekretnini. A plac od 26 ari, tačnije 2615 metara kvadratni, izgleda ovako. Na ulazu vam je prva kaskada, prvi ravan deo gde parkirate vaš automobil. Druga kaskada je, ja bih rekla, krucijalan centralni deo ovog placa. Tu se nalazi ručno rađena drvena brvnara koju smo spominjali, tu je kutak za uživanje, tu je taj, ja bih rekla, i centralno drvo ovog placa, a to je taj više od 50 godina stari kedar koji mu daje poseban šarm. Drugi deo placa je u nagibu, ali ovo je idealno za jednog pejzažnog arhitektu da se pozabavi ovde sa ovim zelenilom. Nije ovde sve tako lepo kao što izgleda. Mora ovde, boga mi, i da se radi. Treba samo pokositi 26 ari placa, treba pokupiti drveće, skupiti lišće, ali to negde je i suština kupovine ovakve jedne nekretnine. Ali ako ceo dan sedite u stanu ili u kancelariji za nekim kompjuterom gledajući u ekran, ovaj fizički posao koji ćete ovde uraditi doći vam bukvalno kao pravo zadovoljstvo. Ta ručno rađena drvena brvnara, površina je 37 kvadrata na koliko je i uknjižena. Neki bi rekli sasvim dovoljno, ja bi se sa tim apsolutno složila, sasvim dovoljno da uživate u ovom placu sa dušom. Ovde u ovoj brvnari imate jednu veliku prostoriju koja je sad u funkciji sobe, kuhinje. Sa druge strane tu imate jedan toalet i jednu pomoćnu prostoriju. Ono što je bitno naglasiti jeste ovaj prostor, ja bih rekla, natkrivena terasa na samom ulazu gde ćete sa uživanjem ispijeti prvu jutarnju kafu. Kakva bi to bila vikendica bez jedne pomoćne prostorije? Jedna zidana pomoćna prostorija u kojoj staje sve ono što vam treba da bi ovaj plac izgledao upravo ovako lepo kao što sad izgleda. A dok ne dođe roštilj majstor, ja ću vam reći da ja ovo vidim kao neki kutak za roštiljanje i druženje. Jer ovde na Fruškoj gori, na ovom svežem vazduhu, apetita neće mankati. Znaš što, ja se baš nisam nešto danas spremio. Nisam pripremio ni meso, ni roštilj. Ali ja bi to ipak ostavio nekom od naših gledalaca i vjerojatno od kupaca ove nekretnine. Neće im biti teško ovde da založe neku vatru, da ispeku neki dobar roštilj, da pozovu neko dobro društvo. Pazite, ovde je sve namešteno, sve je pripremljeno. Znači, samo treba da donesete svoju energiju, u koju ne sumnjam da imate, jer gledate već ovaj video, i ovde da nastavite ono što je neko pre vas davno započeo.
Mene oduševljava ovo što svaki deo i svaki kutak placa je potpuno nezavisan, potpuno iskoristiv. Recimo, u ovom delu placa je napravljena šuma. Znači, bukvalno imate sobstvenu šumu. Tu su neki hrastovi, lipe, sigurno 40-50 godina stare. Zamislite samo ovde neke ljuljačke, lazy bagove. Samo da se užive. I znaš šta mi se jako sviđa? Što na ovom placu nikad nije mrkli mrak. Jedna svetiljka ovde ulične rasvete dovoljno obasjava ovaj prostor ovde. A od infrastrukture priključena je struja i kuća ima tehničku vodu. Što znači da ima svoju cisternu u koju prima kišnicu. Ovde vodovod još nije prošao, ali ga očekuju u veoma kratkom roku. Ja mislim da smo sve bitno ispričali o ovoj nekretnini. Da smo uhvatili one krucijalne stvari. Imam jedan predlog. Slušam. Idi ti lepo skuvaj jednu kaficu, sednemo na terasu, pa ćemo još jednom sve da evociramo i da ljudima kažemo onu suštinu i ono što je najbitnije. Može, hajde. Izvoli. E, baš ti hvala. Mnogo je lakše sve uz kafu. Ja bih rekla da je ovo plac sa dušom. Kao ono kako smo ga mi krstili da to tako, ja mislim, i drugima prenesemo. Slažeš se? Jeste. Evo, ponovo, na kraju se vraćamo ipak na početak, kad smo rekli da se ovaj plac ne meri arima i kvadratima, i ne ceni arima ni kvadratima, nego se ceni onim koliko vi ovde možete da uživate, da se odmarate, koliko vi ovde možete da pronađete sebe. Tako je. Ovaj ambijent, ovo zelenilo, ovaj kedar, ja se stalno vraćam na njega. Ova zelena oaza je sasvim dovoljna, verujte mi, čak i ova brvnara malo, ovako kakva jeste, za nekog da ovde stvarno uživa. Meni bi bila sasvim dovoljna. I meni također. Ali ako nekom od vas ova brvnara nije dovoljna, zapamtite, ovo je građevinsko zemljište. Ovde su dve parcele, ovde možete da napravite ne jednu, nego dve kuće, vikendice. Ovde lepo možete, što je Sanja rekla, pejzažni arhitekta da vam ovde napravi neki dobar plan gde bi smestili vašu buduću kuću i gde bi ovde zaista mogli uživati u svemu ovome što vam je ova priroda i ova pozicija dala. Odnosno da nastavi priču koja je ovde započeta. Osnove su i više nego odlične, dalje treba razraditi, ukoliko neko želi, naravno. Jeste, bez obzira da li ste IT stručnjak, profesor, lekar, pecaroš, ova lokacija i ova pozicija sigurno će biti više nego interesantna. Ako smo nešto propustili, ako smo nešto zaboravili, ako vam nešto nije jasno, dole su telefoni, slobodno nas kontaktirajte i zovite nas da dođemo da vidite kako ovo izgleda uživo ovde u Čereviću u vikend naselju Potoranj. Mi ćemo još malo ovde ostati da uživamo ovom crkotu ptice i ovom zelenilu. A vi pozovite nas da i vas vodimo, da nam ne zavidite samo kako ovde uživamo.